U ulici brlja, ima dana drlja, ja sam svoju sreću našao u smeću. Lili, bato, pa vidi, ovo se rasklapa, e. Ovo je bolje, bre, od onaj bus plus je, ima da kažem, na onaj od Đilas, odlično su mi ovo namestili, majke mi je. Pa, ajde, idemo da radim. Nemoj, bre, Duda, mi se širiš, bre, šta si se raširio ko tripere? Bato, nemoj vamo da prilaziš, viš tu, bre, da piše opasnost, bre, ovaj gas. Znaš, kad ovde rokaju gasovi, kad mene uvati, znaš, imate razo...